Dobar dan, dobar dan. Šta je sad ovo? To je Šarenko. Debeli i Šarenka. Oni su dobili varivo, kuvano, vidite. I šta sad? Njame, njam. Dobro, dobro, a izuzetno. Prijatno, prijatno. Dakle, oni jedu kako jedu. Dobro, dobro. To je to, ljudi, većina je, i ovo će sad lepo da im doće, malo i kuvano da jedu, pa da, zašto da ne, malo i kuvano, oni vole to, vidite, Šarenko, Šarenka, poslije i drugi da jedu, to im je dobro, super, mnogo većinu. Bolje nego samo da jedu suvu hranu. Eto, ljudi, to je to, Dejan Čupa Art. Pozdrav, pozdrav.